Istinski, kako reče protođakon, duboka, opsežna, zanimljiva, od Starog zavjeta, Novog zavjeta, Istoka, Zapada, Amerike, Evrope. Na Instagram profil udruženja stiglo mnogo pitanja vezano, pa dok se publika ne ohrabri, ja bih postavio jedno. Koja je razlika između motivacionih govornika i besjede koju izgovara sveštenik? Zavisi pre svega od toga čime je motivacioni govornik motivisan. Da li on samo vlada određenim tehnikama, da li govori ono što ljudi žele da čuju, drugim rečima, po rečima apostola Pavla, da li miluje ljudske uši, jer u svojoj poslanici Timoteju apostol Pavle kaže: doći će vreme kada ljudi neće trpeti zdrave nauke, nego će tražiti one govornike koji će govoriti ono što oni žele da čuju. Dok mi kao propovednici, svi, tu i vas uključujem, svi mi koji nosimo ovu mantiju, mi govorimo o onome što ljudi vrlo često nerado bi da čuju, ali ono što je potrebno pre svega da slušaju, pa onda po tome i da postupe. Naravno, mi nikoga ne možemo do te mere da, po znacima navoda, motivišemo da oni budu zaista primorani na jedan lep način nešto da urade. Zato što se u hrišćanstvu sve svodi na princip slobodne volje. Hristos je rekao: ko hoće za mnom da ide, neka se odrekne sebe, uzme krst svoj i pođe za mnom. Ima sjajnih motivacionih govornika. Nemojmo samo zaboraviti čoveka našeg imena i plemena, Nika Vujčića. Čoveka bez ruku i bez nogu, koji je jedan od najblistavijih zaista motivacionih govornika. Čoveka vere. Nemojmo zaboraviti ni našeg divnog, sa ovih prostora, Branka Radunovića. Čoveka bez ruku, sa malenim nogama, možda ove visine, koji je izradio do sada, koristeći samo snagu svojih zuba, hiljade i hiljade maketa naših crkava i manastira. Sjajan jedan umetnik. On je inače poreklom iz Slavonije, ali 90. godina je prešao u okolinu Kragujevca i blizu manastira Divostina. Tamo je dobio jedan deo manastirske zemlje po blagoslovu blaženopočivšeg episkopa doktora Save Vukovića i tamo on živi do dana današnjeg. Ja ga se sećam još kao mali, on je dosta stariji od mene, kada je dolazio na slave manastira Kovilja i Bođana u Bačkoj, krajem 60-ih i početkom 70-ih godina, tad sam već bio srednjoškolac, početkom 70-ih godina, i čovek koji je znao bezbroj pesama, molitvenih pesama Svetog vladike Nikolaja, bogomoljačkih pesama napamet, po celu noć provodio sa bogomoljcima tamo i uvek donosio te makete divnih crkava i manastira. Znači, ljudi koji imaju ne 2, nego i 4 ruke ne bi mogli sa takvom preciznošću, samo snagom, znači on je zubima držao dleto i specijalne čekiće i ostale instrumente i time i danju i noću klesao od različitih materijala, od drveta, od kamena, od stakla, od plastike, od svega što mu je došlo do ruke. Znači, to su samo 2 primjera iz našeg roda, Nik Vujčić i Branko Radunović. Da ne govorimo o ostalima. Imate tada, pored njih, imate druge takozvane motivacione govornike, koji su jednostavno videli da savremeni čovek traži da mu neko nešto govori, misleći da će time ispuniti prazninu. Ne. Ne mogu prazninu da ispune ni Nik Vujčić, ni Branko Radunović, ni bilo koji motivacioni govornik, ma kog usmerenja. Oni mogu samo nešto da kažu, kao što i mi sveštenici možemo samo da kazujemo. Mi ne možemo i ne treba nikoga da primoramo. Na vama je da učinite onaj prvi korak u promeni pravca, pre svega kako mislimo. Svi mi, svakome je to potrebno. Promena pravca razmišljanja, da bismo drugačije govorili,
da bismo se onda kao rezultat te promene i drugačije ponašali. Ne kaže Hristos uzalud, po delima njihovim poznaćete ih. Da li ja ikome mogu da budem primer? Daleko od toga. I ja ponavljam, ja ne govorim ništa što je moje. Moja je ova malena snaga koju ja dajem i ulažem u sve ovo. Moje je sada ovo već dugotrajno iskustvo, ali ono što čini to iskustvo, to nije moje, to je vlasništvo svih nas, to je deo tog zajedničkog crkvenog uma, tako da to nazovem. Jer nemojmo zaboraviti, svake liturgije pred početak evanđelja, mi se molimo da nam Gospod otvori oči uma našeg. Znači, i um naš ima čula. Da bismo, razumevši evanđelske propovedi, živeli tim životom. Znači, Hristos je taj koji nas napaja, mi smo, rekao bih, samo sprovodnici preko kojih ta poruka ide. Kao što ima dobrih motivacionih govornika, tako ima motivacionih govornika koji su od toga sebi, iskren da budem, stvorili jedan veoma lagodan biznis, zato što vladaju određenim tehnikama i veštinama, znaju šta je ljudima potrebno i sudeći već po reagovanjima publike, oni preusmeravaju tok svoga govora. Naravno, ima onih sjajnih koji su uvek dosledni sebi, ali motivacioni govornik i besednik nikada ne mogu da se poistovete.